U osnovnoj školi Sveti Sava izdvojeno je 1,5 miliona dinara. Predviđeno je opremanje kabineta za tehniku i tehnologiju, laptop računarima, specijalnim stolovima za izvođenje nastave, 3D štampačem i flametima, čeoničkim nameštajem i kabinetima za informatički desktop računar koji će biti umrežen u jednu celinu. U osnovnoj školi Vladika Nikolaj u Bradarcu biće uloženo 2,5 miliona dinara za formiranje tri informatička kabineta koje škola nema, jednoj u matičnoj zgradi i dva u izdvojenim odeljenjima škole. Predviđeno je i uređenje unutrašnjeg prostora koji obuhvata molersko-farbarske radove u svim učionicama, potom nabavka učeničkog nameštaja kao i desktop računara, projektora i platna za projektor. Sredstva za realizaciju projekta obezbedio je NIS u okviru programa Zajednici zajedno 2020. godine.